Mešteni sela Borači ove godine su se okupili i organizovali drugu Golašijadu u srcu Šumadije. U takmičarskom delu učestvovalo je čak 90 ekipa, tri puta više nego prošle godine, a bilo je više 1000 posetilaca. Pored domaćih, gulaš su spremali i takmičari iz Kine, Mađarske, ali i Republike Srpske. Pobednik nije bitan jer su pripremanje ovog gastronomskog specijaliteta u podnožju Boračkog krša obeležili zabava i dobro druženje. U čemu je tajna Golašijada u selu Boračko i ove godine okupila neverovatan broj učesnika. U dobrim domaćinima, predivnim prirodnim lepotama, odličnom provodu. Ima onih koji su učestvovali prvi put. Prvi put učestvujemo, tajna našeg recepta je što smo potpuni amateri u celoj toj priči. Došli smo na ideju kao neko ko je nekad živeo na bubnju da se prijavimo za Golašijadu i eto, nema ostalo ništa više nije tajna, samo to, jednostavno želili smo da učestvujemo. Čuli smo da je prošle godine bila odlična manifestacija, ove godine već je duplo više ljudi i vidimo da je super organizacija, tako da ideja nam je da učestvujemo sad. Što bih vas htela da pitam jeste, kažete potpuni amateri, kako vam izgledaju ostali učesnici? Pa nama kao amaterima sve izgleda onako na nekom više možda nivou. Mi smo prvi put ovde, malo smo i krenuli onako da se snalazimo. Ajde, do godine što bi se rekao, verovatno biće možda malo bolje. Ne plašimo se konkurencije, tako da došli smo ovde da se zabavimo, sad da ćemo pobedimo ili šta već, nebitno je. Da li je bila neka priprema pre ovog zvaničnog dela? Naravno, imali smo dve neke pripreme, tako da prvi put, ajde, bilo je malo grešaka, drugi put je već bilo malo bolje i sad se nadamo da će da ispadne baš onako kako treba. Treća sreća. Kažite mi, vidimo i pripadnice ženskog pola kod vas u ekipi, ko u stvari kuva? Kuvaju muški, a žene daju podršku. Jer ipak se zovemo složna braća, to je na neki način, kažem, to neko naše jedinstvo iz detinjstva. Tako da je to neka ideja bila, jer smo sad već raštrkani po celom gradu, ali bubanj nam je ostao, da kažemo, negde u srcu i u duši, što zna i kamermana. Tu su i pobednici od prošle godine, ekipa Antivegani. Bitno je učestvovati, kvalitet će pokazati svoje, to je to. Jedna lepa manifestacija, zahvaljujemo se organizatorima, ovogodišnjem i prošlogodišnji Golašijade, tako da učestvujemo kao i svuda, ne samo ovde, nego i svuda. Odakle iskustvo u kuvanju golaša? Pa samostalno, probaš ovo, probaš ono, tako da to je to. Ove godine Saša Mišić u žiriju, je li to neka lestvica više? Ma čista materija. On ima, on je majstora, tako da i mi imamo aduta, ali to je, kako se zove, mala tajna velikih majstora. Najmlađi kuvar bio je šestogodišnji dečak Jovan Vasilić, koji kaže da nije lako kuvati jer su oči pune suza od dima i ništa se ne vidi. Možeš li da nam kažeš šta si stavio u gulaš? Luk, šangarepu, meso. Kaži mi, koliko često moraš da mešaš ovaj gulaš da ne bi zagoreo? Puno. Da li se prvi put takmičiš? Da. I da li očekuješ možda neku nagradu ove godine? Da. Na drugoj Golašijadi u selu Borač učestvovali su i brojni lovci koji takođe vole dobru hranu i druženje. Svi ljudi vole da dođu u Borač, ljudi gostoprimljivi, dočekljivi i priroda lepa, sve je na svom mjestu. Ima li danas ovdje u kojoj meri kolega vaših lovaca? Pa sigurno jedno 60%. I takođe i mesa, znači isto se učestvuje sa velikom količinom divljači, meso divljači, tako da lovci inače su i poznati kao kuvari. Vole da love, vole da kuvaju, da spremaju za svoje drugare. Ovo veselo takmičenje u amaterskom kuvanju gulaša je održano ispred doma kraj Boračke reke, a predsednik šestočlanog žirija ove godine bio je čuveni majstor paklene kuhinje Saša Mišić. Krševit, ponosan, vredan, svi vole da jedu i da piju, veseli ljudi. Golašijada ove godine je drugi put, čak 90 ekipa. Kako će izgledati vaše učešće u žiriranju? Treba probati 90 različitih golaša. Ne treba, to je nemoguće. Za tu količinu postoji propis kako se radi, a to je da postoji 600 člana ekipa žirija. Ja najmanje tu degustiram, ja sam predsednik žirija, petro njih radi, svako ima svoj broj ekipa koji će da proba, ja to vodim, nadgledam,
čuvam tajne i to je moj zadatak. Učesnici sa kojima smo mi danas ovde razgovarali, ima od onih od 6 godina pa do iskusnih pobednika od prošle godine, nisu hteli da nam otkriju recept. Šta je ono što je po vama najznačajnije za dobar gulaš? Dobar materijal, znanje, veliko znanje, autentičnost, istrajnost, ljubav, manje alkohola, više rada. I eto, sreće možda. Ne znam, svako ima svoj recept kako sprema gulaš i ima ih koliko god želite. Ima jako dobrih, ima jako nedobrih, ima srednjih, manje, tako da bit će ovde na kraju lako odabrati. Očigledno je već, tako da, eto, to je. Gulaš je uvek iznenađenje. Na svakoj lokaciji ili manifestaciji se gulaš tumači drugačije. Tako da i ovde drugačije se tumači. Priprema gulaša počela je, čini mi se, negde još od pola 11, da. 11, možda i pre toga. Neki su se čak pripremali danima unazad. Jeste. Koliko je potrebno kuvati jedan dobar gulaš? To zavisi od osobe, koliko razume da rukuje sa vatrom, jer loženje je bitna stvar u kuvanju gulaša na otvorenom. Moraš da umeš da ložiš. Inače, ne znaš, izgori ili budeš živ ili... Znači, vatra je jako bitna. Raditi sa vatrom je neka iskonska stvar. Očigledno, u Srbiji nas ima više koje želimo, umemo, volimo da kuvamo sa vatrom, na otvorenoj vatri, nego negde u svetu. Najviše gulašijada prijavljenih na teritoriji Evrope postoje u Srbiji. Tako da, očigledno znamo šta radimo. Koliko često posećate ovakve manifestacije? Jako često, godišnje 110. Ovakve, ne, uopšte manifestacije, vezane za hranu, za kulturu hrane, kulturu ishrane, kulinarstvo i tako dalje. I koliko napredujemo? To je žestoko pitanje. Ja nisam političar, tako da ću morati da odgovorim kao neko iz struke. A kako se to radi? 30% bolje i više nego pre 15 godina. Eto, ako je to neki parametar. To bi bilo stručno. A ovako, lično, ima napretka u smislu više smo zainteresovani, više radimo, više nabavljamo materijal, bolje kotliće, edukujemo se, znamo više, kuvamo više, jedemo više, tako da, jeste. Na konto 15 godina unazad, 30% više znamo od tada, ako pričamo o struci. O volji i o želji smo 300% bolji. Gulašijada je bila i prilika da meštani ovog kraja ponude svoje domaće proizvode. Imamo proizvode razne, od pršute, slanine, kobasice, imamo vrat svinjski, imamo rakiju mnogo lepu, dobili smo 3 medalje. Kuvate li vi gulaš ili samo probate? Kuvamo, prijavili smo grupu, gulaš je krčka, počinje da se radi i bit će stvarno, borimo se za zlato, da pobjedimo Sašu Mitića. Manifestacija imala i humanitarni karakter. Dobrovoljni prilozi su se prikupljali za lečenje stanovnika Šumadije i manastir Račešnica, a organizovana je i akcija dobrovoljnog davanja krvi. Interesovanje izuzetno, narod ovog kraja, zapravo Gružani su jako human narod. Ovo je prva akcija na jednoj ovakvoj manifestaciji ovde na Gulašijadi u Borču, u saradnji sa Transfuzijom Kragujevac i sa organizatorima ove manifestacije. Odziv je zaista izuzetan i ja znam da će ovo postati praksa za u budući. Znači, prvo da se da krv, a onda da se ruča. Tako je, prvo se da krv da se nekome pomogne, da se pokaže humanost, onda posle toga je vreme za ručak, za zabavu, da šta god. Organizatori gulašijade u Borču su njegovi meštani, koji kažu da je ova gastronomska manifestacija odlična prilika za promociju njihovog kraja. Srednjovekovni grad Borač sam po svojoj lepoti je velika atrakcija za naše turiste, a samim tim što smo organizovali ovu gulašijadu, doveli smo još veći broj turista i još veći broj posetioca. Naravno, opština Knić je tu koja nas podržava u svemu, podržava našu organizaciju i daje nam podršku i vetar u leđa za sve što nam treba. Koliko članova ima svaka ekipa, odakle dolaze učesnici, vidimo i goste?
Učesnici dolaze iz cele Srbije. Imamo čak ekipu koja je iz Kine, imamo ekipu koja je iz Republike Srpske, imamo ekipu koja je iz Mađarske. Dolaze sa svih strana, da ne pričam koliko ih ima sa cele teritorije Srbije. Po ekipi ne znamo tačan broj, u nekoj ekipi ima 5 ljudi, u nekoj 20, sve zavisi ko je koga poveo i ko je sa kim došao. Ove godine u žiriju nam je Saša Mišić, on nam je glavni, izvinjavam se od ovog dima. I tu je naš kuvar poznati pod imenom Čorba, tako da njih dvojica su glavni ove godine. Ideja je naravno potekla iz male priče, kao što i sve potiče iz male priče. Krenuli smo sa par gulaša jedne godine, odnosno prošle, a ove godine to je izraslo mnogo veću manifestaciju. Ljudi vole druženje zapravo. Vole i evo, to je rezultat svega ovoga što vidimo danas ovdje. Borač je ogroman turistički potencijal. Opština Knić naravno prepoznaje to. Za nas je srednjovekovni grad Borač, park prirode, borački krš, jednostavno bitan i suštinski broj posetilaca iz godine u godinu raste. Ono što se trudimo, što činimo zajedno sa lokalnom zajednicom da podignemo broj posetilaca, naravno ono što opština, što je ključno za opštinu, to je da radi na infrastrukturi, a onaj drugi deo koji se odnosi na turističku ponudu ugostiteljske usluge, naravno to je na privatnim licima. Sve više postoji, da kažemo, dobrih preduzetnika u samom Borču koji ulažu, koji investiraju. Mi se ne trudimo da budemo, uz dužno poštovanje, ni Zlatibor, ni Kopaonik, ni Vrnjačka Banja. Mi želimo, da kažemo, neku drugu vrstu turizma, da ljudi iz gradova, iz jednog skučenog prostora dolaze u ovu prirodnu lepotu, da se ovde opušteno druže, da ponesu lepe utiske, da kažem, da napune baterije kada se vrate u grad. Suština i ključna priča je promocija opštine Knić, promocija samog Borča, a ja sam apsolutno siguran da po broju posetilaca, broju učesnika, ova manifestacija će doprineti da to tako i bude. Pored takmičenja u kuvanju gulaša, organizovan je i bogat muzičko-zabavni program, a gulaša je bilo za sve posetioce, pa se druženje nastavilo duboko u noć. I sela Borač je još jedna potvrda da se prelep prirodni ambijent, poznat po jedinstvenom prirodnom fenomenu nastalom od vulkanskih stena i tradicionalno gružanskog gostoprimstvo, meštanima ovog kraja nikako ne mogu osporiti.